Čitava stvar se otela kontroli. Stanislav Krofak iskoristio svojih 5 minuta tokom sinoćne emisije Pitanje novinara kako bi skritikovao Mioni Jovanović zato što je odala njegovu tajnu, odnosno podelila je sa sadašnjim dečkom Nenadom Aleksićem Ša. Cela situacija je razočarala njenog bivšeg dečka Stanislava Krofaka. Nisam rekla da ima neke mračne tajne, nego da su me neke stvari ostavile bez teksta. Njegov način života, prepiske koje sam videla. Posle nekog vremena sam shvatila da je on drugačiji od onoga što sam mislila da je on. Imala sam pik na neke dve žene koje je pratio, na kraju mi je rekao da ih zna s nekih žurki. On se iznervirao jer sam ja njih otpratila, kazala mi ona. Želeo sam da budem s njima u kontaktu zbog biznisa, nisam ja imao ništa sa njima. Jedna se bavi nekretninama, druga prodajem automobila. Šta će meni da ja imam njih dve kad sam imao mnogo žena? Imao sam puno žena, rekao je Stanislav. Miona, čuješ ti šta pričaš? Sramoto jedna. Sramotno, upotrebio je Ša frazu koju najčešće baš Miona i koristi.